vidimo. Dobro, evo valjda snima. Sad ćemo da vidimo. E, odlično. Pozdrav iz sunčevog Leskovca. Moje ime Aleksandar Ljubić. Evo, sad ovdje sedim u prelepom ambijentu u Letnikovcu, u jednom parku u Leskovcu. Dečica se moje igre uživaju, tako da napravim neki kratak video. Gledam baš ovaj video Žarka Radosavića, inače pratim ga mnogo, mnogo dugo, a ovo je jedan od boljih videa i ta neka trenutna trilogija biće četvrtog dela, koliko sam saznao Žarka. I evo baš paralelno pravim jednu listu zahvalnosti i to želim s vama da podijelim, znači bolje ovako interesantnije. I ovo šaljem isto Žarku obavezno. Evo recimo, prva stvar, znači ne mora da ide baš ovim redom, ali lista zahvalnosti za danas, ovog trenutka, sad, veliko sada, bilo bi hvala ti što sam prvo živ i zdrav. Svako ko se probudio svakog jutra ima šansu da nešto uradi. Živ si, zdrav si, nemaš neke hronične probleme, nemaš situaciju da nešto, da si vezan za krevet, možda se krećeš, možda da izvedeš decu, možda da se prošetaš, možda ideš u park da uživaš. Prelepo, prelepa stvar. Znači, hvala ti Bože na tome prvo. Onda, hvala ti na svesnosti o neophodnosti. Znači, kad čovjek postane svestan informacija ili stvari koje mu idu u prilog, neophodnosti imanja dece, najbitnije stvari na svetu, onda treba da bude zahvalan do neba. Što je svestan o situacijama koje su najneophodnije za život. Onda, pod tri, interesovanju za bitne stvari. Zahvalan sam na interesovanju za bitne stvari. Imam informacije koje su po meni bitne i za moje shvatanje su jako bitne za život. Znači, da upoznao sam mnogo interesantne ljude koji šta je bilo? Su mazo, a? Ne si živ i zdrav. Ne, to su u mokri od vode. Koje su bitne i najbitnije za zdrav, uspešan, ispunjen i veliki, radosan život, znači ispunjen život. Po četiri, pojavljivanje negativnih stvari da bi se naučilo da bi bio bolje. Što se kaže, da nije bilo đubreta, ne bi bilo pšenice. Nekad je potrebno da vam se dešavaju neke ružne stvari. Nije nužno da naučite iz loših primera, ali sjetite se kad se pojavljaju loši primeri, to je opet za vaše dobro da biste vi rasli i napredovali. Prema tome, hvala ti na negativnim stvarima koje se dešavaju. Opušteno. Pod pet, na porodici deci. Najbitnija stvar što kaže Gospod, budi dobar i umnožit ću te, koji ima dece, Boga umnožava. Interesantno da ljudi koji kasno dobiju decu, nešto su opasno grešili. Ne u tom religioznom smislu grešili. Znači, ja nisam religiozan, ne volim religije. Volim veru u Boga, volim veru. Bilo koje veru ispovesti da su ljudi, bitno da imaju veru. Volim muslimane, volim hrišćane, volim ove judeje, da kažem. Ajde, Izraelce, odnosno ove, kako se zovu, ove treća religija, da kažem. Meni je najbitnija stavka ovo je najveće bogatstvo. Kad ovo imate Božju milost. Onda, šest, hvala na roditeljima. Znači, to znači, hvala što sam imao priliku da upoznam žive roditelje. Inači, ja su živi, hvala im što su živi. Hvala Gospodu što su živi. Znači, imate situaciju da uživate to, imati oca i majku, imati roditelje da žive u braku srećno i ispunjeno. To je velika prednost. Samo idi operi, to je tamo. Onda, pod sedam, na šansi da uradim mnogo toga. Svaki dan je velika šansa da se uradi mnogo. Čak i nešto da ne uradite, opet imate dana šansu, sutra, prek sutra, ovih dana, idi operi tamo. Da uradite neke velike stvari prema tome i da se ne uradi, da se ne završi sve, opet je šansa da se juri dalje, da se trči dalje. Hvala na tome, zahvalan sam na tome što ipak imam šansu da završim stvari koje nisam dovršio. I hvala na stvarima koje sam završio. Onda, na anđelima čuvarima. Kažu da svako dobija rođenjem svog anđela čuvara. Mi možda i nemamo čak neki odnos sa svojim anđelom čuvarom, ali u principu ona svakako čuva. Znači, ovog trenutka mene čuva i sluša. Hvala ti, anđele čuvaru. Devet, stavio sam kao na milost i oprostima za moje pogreške. Pazite koliko je milost Božja. Ko zna šta smo sve radili u životu i opet smo živi. Znači, što kaže apostol Pavle, nagrada
odnosno kazna za greh je smrt, a nagrada život večno u Hristosu Gospodu. Prema tome, čim ste živi, znači očigledno da vam je oprošteno, znači budi dobar i umnožit ćete, i ova stvar da budete zahvalni, jer čim ste živi sigurno mi je mnogo toga oprošteno. Neki ljudi možda ne bi mogli, trebalo da se dive životu, i dalje su živi, znači. Ali opet, to ne znači da treba da čine gluposti. Poštujte onih 10 Božjih zapovesti, u njemu je velika tajna. Znači, 10 Božjih zapovesti krije veliku astrološku i numerološku tajnu, ljudi. 10 Božjih zapovesti. Ali na poseban način da se to radi. I eto, to su neke 9 stvari koje su mi ovog trenutka pale na pamet, velike, na kojima sam zahvalan danas i bit ću zahvalan sutra i narednih 7 dana. I hvala Žarku na ovu inicijativu za izazov. Ovo ću najvjerojatnije da okačim na YouTube, ali što da ne, ovo delim i sa Žarkom, tako da može da postavi na svom kanalu. A ovako... Tato, sve ste, bravo! Sve smo, da ste živi i zdravi. Hvala vam što ste mokri. Tako da, slobodno, možda se deli ovo.